Nakon pauze od gotovo 3 mjeseca, članovi judo kluba Obrenovac ponovo su na strunjačama. Zbog toga što je judo kontaktni sport, pauza je trajala nešto duže, a sada kada su se stvorili uslovi za rad, članovi ovog kluba planiraju da nastave tamo gde su stali. Ove godine sam radio kvalifikacije za državno prvenstvo za juniore, kvalifikovao sam se, ali državno prvenstvo nije održano zbog COVID-a. Trenim već 2 godine, imam žuti pas, jedva sam čekao da krenu treninzi. Je li naporno, vidimo, znojio si se? Pa baš nije mnogo. Je li uživaš u ovim treninzima? Da, jeste da je bila pauza, ali ja sam se trudila i vežbala kod kuće. Koje vežbe si radila? Zgibove, trebušnjake i tako dalje. Ti si znači spremna za turnire, samo još da krenu, ali da? Tako je. Ravnopravno sa puno volje i truda sa njima trenira i mali Jakša, kome vežbe pomažu u borbi sa cerebralnom paralizom. Je li teško, je li naporno? Ne, baš je zanimljivo. I baš je super. Je li umeš da uradiš sve ovo što radi i tvoji drugari? Da. Koji bi pojas voleo da osvojiš? Naravno ste. Najvažnije je da tokom pauze nije nestala želja za treninzima. Pauza svakako utiče na sportistu u smislu forme. Jako brzo se izgubi forma, teško se stiče, da kažem, vraća se u prethodnu neku formu. Što se tiče same želje za treningom, kao što vidite, sam broj pokazuje da su oni jako želeli da dođu, da se vrate i nama je drago zbog toga. Sezonu nastavljaju sa već zacrtanim planovima. Planovi su da, što se kaže, dižemo formu, znači da budemo spremni svakog trenutka, iščekujemo našeg saveza da da zeleno svjetlo za takmičenja, tako da zaista se nadamo da će to biti u skorom periodu. Također, mi smo jedini klub u Obrenovcu koji je član Super lige, seniorska ekipa nije tu večera sa nama, oni idu na treningi u Beograd, ali eto, željno iščekujemo takmičenje i nadamo se da će to što pre biti. Jako nas raduje da je i pre 10 dana počeo trenažni proces i kada je u pitanju judo klub Obrenovac, i to je nešto što je veoma važno jer je kontaktni sport i bilo je u nekom prethodnom periodu jako težak period za ovakvu vrstu sportova, i kada je u pitanju judo i kada je u pitanju rvanje i kada je u pitanju ostali sportovi koji su pre svega vezani za kontakt, odnosno boriličke veštine su tu najviše bile, da kažem, u problemu. Nadamo se da će u veoma kratkom periodu i njihov savez zakazati određena takmičenje, da će deci imati mogućnost da se vrlo brzo takmiče. Puno su željeli sporta, puno su željeli treninga i to je nešto što nas raduje i nadamo se da će se u još većem obimu javiti u sve, naravno, klubove da svako trenira ono što njemu odgovara. Mi smo tu kao gradska opština Obrenovac da i kroz program Reko Dinar i kroz godišnje finansiranje programa u kojem je i judo klub Obrenovac pomogao nam svim sportskim klubovima na ravnomerno kako bi oni uspjeli da se razvijaju i da pre svega funkcionišu, i naravno da što više dece zadržimo i da, naravno, ako možemo u nekom jako bliskom periodu i povećamo broj i obim dece na svim sportovima u Obrenovcu. Judo klub Obrenovac osnovan je 2018. godine i trenutno broji više od 50 članova svih uzrasnih kategorija.